U okviru Božićne škole prvi put u teretani i bodybuilding ili bio i ranije? Da, da, bio i ranije, fitness u okviru Božićne škole, to su isključivo program za srednje školce. Znači, bavimo se tim već od kako postoji Božićna škola sporta. Prvo smo radili u teretani K i sada imamo u teretani K isto, znači pogotovo se radi ta Božićna škola sporta, takođe u ovoj novoj teretani kod bazena. Mogu reći da je zainteresovanost stvarno velika. Dosta imamo srednje školaca koji žele da se bave tim sportom, žele da probaju, da vide kako izgleda taj sport, bavit se tim sportom, i mogu reći da stvarno je dosta devojaka mladih koji su raspoložene da se bave fitnessom, radom u teretani, što mi je jako zadovoljstvo, i radi sa mlađim kategorijom, da ih čisto uputimo pravilan rad treninga, pravilno disanje tokom vežbanja, znači pokonalno ceo taj sistem koji podrazumeva pravilan rad izvođenje vežbi uz adekvatno disanje, i mislim da je ovo stvarno veoma dobar sklop u Božićne škole sporta. Ovo je, dakle, i bodybuilding i fitness zajedno? Da, znači ovde se radi i bodybuilding i fitness zajedno. Ja sam mogu da rasporedim dve kategorije. Fitness je podrazumeo vežbanje u teretani na spravama uz kombinaciju kardio programa na trakama i biciklama. Znači to je fitness program, dok bodybuilding znamo se znači tamo na spravama radimo, znači određene vežbice za povećanje mišićne mase, ili ako hoće neko da radi definiciju mišića, to je poseban program koji se radi sa muškarcima. Tako kažem, veoma zdrav sport koji preporučuje svakoj deci, znači pogotovo sa srednjoškolcima. Koji uzrast ovde? Ovde je uzrast uglavnom sa srednjoškolci, znači to je od 16 do 18 godina, znači ne preporučujem mlađima, znači ispod 15 godina. Još je rano za njih. Da, za njih je suviše rano, ali sa srednjoškolcima suviše preporučujem program, pre svega za pravilno razvoj svog i psihofizičke sposobnosti i fizičke sposobnosti, znači celokupnog tela. Vidim i devojčice. Ima i devojčica, naravno, znači što je jako dobro, što se više mladih žele da posete retanu, pogotovo i devojčice, znači koje žele da pre svega i lepo izgledaju, da se pravilno razvijaju, što mi je jako drago, što mogu da pomognem svima, znači da ih uputim u taj trening. Ima li, pretpostavljam da neki od njih posle uključujete u klub? Naravno, znači ko je zainteresovan kasnije da nastavi... Pre traganja za talentima. Da, da, da. Pre svega ko želi da nastavi dalje, tu smo, znači posle dogovaramo, sa njima se radi posebno, tako da svako je dobrodošao i svako želim. Da kažemo, kad je termin i koliko otprilike do sad se prijavio? Termini su od 9 ujutru do 1 sat popodne, znači svakim radnim danom od 2 do 12 dana. Imate ovde i imate u hali K, znači su teretane K, nisu se radi taj program kao i ovde, tako da svi zainteresovani mogu da dođu ovde od 9 do 1 sat i da se družimo. Neka je sa srećom. Hvala, hvala.